Ćao, ja sam Dada, vi gledate emisiju Devojke Hopa. Evo nas u Novom Sadu, u kafeu Modena. S nama su Tije i Mima. Ćao. Ćao. Ćao, pođe svima. Kao, treba nešto pričamo u četiri oka. I sa šta je ono, nisam bila kao šta sam sad uradila. Znam ono, sa svima sam okej, nisam ništa nikom zgrešila. Ali ja to onda, lepom vešću me, obradovala me.